Dragi prijatelji, braćo, sestre, gospodo hrišćanska, ljudi dobre volje, gledoci kanala Žive reči i kanala Oca Peđe, pomaže Bog, dobro veče i dobrodošli u novu uživo emisiju Žive reči. Velika je moja radost, naravno, i čast što mogu da budem uvodničar da otvorim ovu emisiju koja je veoma lepa, sa veoma zanimljivim naslovom. Otac Peđa me je zvao juče i kaže, samo kratko je rekao, stavi naslov, ljubav dugo trpi. Ja onako, razmišljajući o tome, rekao, čekaj, ovo mi je nešto poznato. Pa da, rekao, ovo je čovječ iz himne ljubavi. I naravno, siguran sam da će tema biti zanimljiva i da ćete vi večeras uživati. No, pre samog razgovora sa Otcem Peđom, mi ćemo pročitati, Dragane i ja, nekoliko ovih lepih molitava večernjih i onda vas prepuštam u sigurne ruke Oca Peđe. Da počnemo. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Slava tebi Bože naš, slava tebi Car nebeski, utešitelju duše, istine suda prisutni, sve ispunjavajući, riznice dobari, život odavče, dođi osele su nas i očisti nas od svake nečistote, spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonja naša, sveti poseti i iscili nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer mi, grešnici, nemajući nikakvog opravdanja, tebi ko vladaru prinosimo ovu molitvu. Pomiluj nas, slavo Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Gospode, pomiluj nas, jer se u tebe uzdasmo, ne gnevi se jako na nas, niti pominje bezakonje naše, nego je sadako mnogo milostiv. Pogledaj, izbavi nas u neprijatelja naših, jer si ti Bog naš i mi smo narod tvoj, svi smo delu ruku tvojih, ime tvoje prizivamo, i sada i uvek ove vekova. Amin. Otvori nam dveri, milosrđe, blagoslovena Bogorodice, da ne propadnemo mi koji su tebe nadamo, nego da se tobom izbavimo od beda, jer si ti spasenje roda hrišćanskoga. Gospode pomiluj, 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 Gospode pomiluj. Bože večni care svakog stvorenja koji si me udostojio da doživim do ovoga časa, oprosti mi grehe koje učinih ovoga dana delom reči i mišlju i očisti, Gospode, smirenu dušu moju od svake prljavštine tela i duha. I daj mi, Gospode, da mi san ove noći prođe u miru, da bih ustavši sa skromne postelje ugađao presvetom imenu Tvom u sve dane života svoga i pobedio telesne i bestelesne neprijatelje koji vojuju na mene. I izbavi me, Gospode, od sujetnih pomisli rđavi želja koje me prljaju, jer je Tvoje carstvo, sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Gospodi Bože naš, sve što zgreši u ovaj den, so zbor, so delu ili misla, prosti mi kako čovjeku ljubiv. Podari mi se on miren i bezmetežen, isprati go Tvoje tangel, pazitelj, koji me štiti, zosolnuo od sekoje zlo. Zašto ti si zaštitnik na duši ti tela te naši i tebe slava ti voznesuveme, na Otecu ti Sinot i Sveti od Duh, sega i sekogaš i vosite vekovi. Amin.
Anđele Hristov, čuvaru moj sveti, duše i tela moga pokrovitelju, oprosti mi sve što zgreših u današnji dan i izbavi me od svakoga lukavstva neprijateljskog mi protivnika, da ne bih nikakvim grehom razgnevio Boga mog, no moli se za mene grešnog i nedostojnog slugu, da me pokažeš dostojna dobrote i milosti Svesvete Trojice, Matere Gospoda moga Isusa Hrista i svih svetih. Amin. Nadežd moj Otec od, pribežište moje Sinot, pokrov moj je Duh od svet, Trojice sveta slava ti. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti tja Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju, i mater Boga našego, česnješuju, heruvimi slavnješuju, besramnjenija serafim, bez izljenija Boga, slava rošuju, sušuju, Bogorodicu tja veličajem. Dobro majko, no dobri od car, prečisti blagoslovena Marije, milostena sino tvoj Bog naš, izlijena ostrastana ta duša moja, i su tvoji te molitvi upati me na dobri dela, da ostanu to vreme, od mojot život besporočno da gominam i preko tebe raj da dobijam, Bogorodice Devo, jedinstvena, čista i blagoslovena. Amin. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo te, susliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Mi se molimo za braću i sestre naše koje se moliše nas, nedostojne da se za njih molimo i za sluge Božijeg titore, priložnike, osnivača, dobročinitelje, dobroželatelje naše svete crkve, za braću i sestre naše koji boluju, stradaju, pate, koji su na teškim radima, zatočeništvima, udovice, siročad, trudnici, porodilje, sve one koji su bilo kakvi nevolji, opasnosti, nužnosti, za braću i sestre naše, koji boluju od raznih i neizlečivi bolesti koje su ozračeni, za braću i sestre naše, koji su na samrtnom odri lišeni pričeća tajnama Hristovim, i za sve one za koje niko neće ili neme ili ne znam Bogu da se moli, i za sluge Božije. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Pomeni, Gospode, oci, braću i sestre naše, usnulo nadi na vaskrsenje na život večni, i sve upokojeno po Božnosti, veri, oprosti mi svako sagrešenje, hoti mi čini neko tično, sve što sagrešeše reču, da li mi mišlju, i usalih u mesu svetlu, mesim sve živno mesto odmora, da kopiže svaka muka, svaka žalost i uzisanje, da gledanje lica Tvoga veseli sve od veka, svete Tvoje.
i darujem carstvo Tvoju učešću večenim i skazanim Tvojim dobrima i nasađivanjem nosom Tvojim beskonačnim blaženom Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jer si milostivi čovjekoljubi Bog, i Tebi slavu snosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Premudrost. Oče, blagoslovi. Molitvama svetih otaca naših, svetog apostola Timoteja, čiji spomen slavimo, Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj i spasi nas. Amin. Braći i sestre, hvala vam što ste večeras zajedno sa nama u ovoj novoj emisiji, u ovoj molitvi najpre. Hvala vam što smo se zajedno molili. Ja se nadam da i vi pomalo pevušite bar ovo Gospodi pomiluj, onako pevljivo je, to je taj takozvani vizantijski napev, veoma onako brzo uđe u uši, a za one što bi rekli naprednije, verujem da ste sa nama pevali i ovu pesmu Bogorodici dostojne jest Jakovo istinu i tako dalje. E sada, pre nego što vas prepustim ocu Peđi i njegovi reči, s obzirom na temu ovog našeg druženja, koja je zaista mnogo lepa, Dragan i ja želimo da vam jednu pesmicu otpevamo, to jest, ajde bolje da kažem, Dragana će otpevati, ja ću možda samo onako lepo klimati glavom dok ona peva, možda neki stih malo, mogu ja malo da te pratim, a? Nije loše. Mi ćemo prvo strofu. Da, jednu strofu, dovoljno. To je inače na lepa pesma, a pevali smo je već, ali tražena je, što bi rekli, baš je tražena. Tako da, ne bi bilo loše da je večera sa pevamo. Dakle, u skladu sa večerašnjom temom. Tri, četiri. Sve je ljubav što živi raste, kad iz gnezda za svrkuću laste, kada gorom liste ovo zelene, kada pčela svome cvetu krene, kad proleće budi se u bašti, sve je ljubav, sve je ljubav. E, onda ja kao kemiš, ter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 
ti ulepšala si. Dragi moji, dragi prijatelji, evo još nekoliko samo kratkih informacija, nadam se da mi nećete zameriti. S obzirom da u našoj crkvi gde ja služim, dakle to je naselje Mudrekovac u blizini Kruševca, mi proslavljamo Svetu Kseniju 6. februara, dakle to je za koliko, 2-3 dana, jeli? Da dođete, ako ste u mogućnosti, dakle ja ću vam ovde postaviti jedno obaveštenje, evo ga, vi koji gledate na ekran, dakle sutra u nedelju u 17 časova u našoj crkvi će biti Svete tajne jele osvećenja, to jest to je ona, tako nazovemo narodski, velika molitva za zdravlje, koja se služi u trenucima kada je to potrebno za one koji traže da se mi sveštenici molimo za njih. Dakle, čita se 7 evanđelja, 7 apostola, 7 velikih molitava, osveštava se maslo, to jest ulje, i brašno, koje se na kraju molitve deli vernom narodu koji se tu sabere. I hvala Bogu, u našu crkvu dođe zaista veliki broj ljudi. Tako da, evo, ja vas pozivam da budete tog dana, dakle sutra sa nama, ako ste u mogućnosti, ako ste u blizini, ili pa kako niste, ali imate potrebu. A 6. februara, dakle to je dan proslave Svete Blažene Matere Ksenije, u 8 časova služit ćemo svetu liturgiju, doći će nam veliki broj naših otaca,
Među njima će biti i otac Peđa, ako Bog da, i otac Dejan Krstić, rektor bogoslovi u Nišu, i mnogi, mnogi drugi oci, pa zaista bi mi bilo zadovoljstvo i čast da budemo svi zajedno tog dana sabrani i da se malo vidimo i da se podružimo. A evo nekoliko fotografija sa večerašnjeg akatista, zaista je bilo predivno, puno ljudi, vernog naroda, koji nije žalio svog vremena da dođe i da, eto, zajedno se družimo molitveno u čast ove blažene svetiteljke. Nadam se da vas nisam previše opteretio i, evo, uživajte u večerašnjem druženju, s obzirom da upravo taj stih, da ljubav dugo trpi, da se ne nadima, da ne zavidi, zaista je da je blagotvorna. Dakle, to su ta obeležja ljubavi, a kao prvo, upravo među njima se pominja to dugotrpljenje, koje je korist svakog mudroljublja. Ono što bismo negde mogli da postavimo kao potpitanja, a verujem da će otac Peđa na to da odgovori, a to je dokle treba trpeti i šta je granica tog trpljenja. Verujem da ćete svakako i vi to pitanje postaviti, znajući kakvi smo ljudi slabašni, da se mnogi zapravo izruguju tom našem dugotrpljenju. I to je nešto što mislim da jeste pitanje koje zaista svako od nas treba da postavi. Šta je granica? Da li postoji granica ljubavi? Da li je ima ili je pak nema? Veoma važno pitanje. Eto, ne bih više da vas opterećujem. Otac Peđa će biti tu sa vama. Uživite u večerašnjem druženju. Pozivam vas da zapratite kanal Žive reči, da zapratite kanal oca Predraga Popovića i da vas obavestim da ćemo, ako Bog da, uskoro na kanalu Žive reči veoma, veoma brzo započeti takozvano molitveno jutro, a to je da svako jutro u 6 sati ujutru ćemo imati jednu zajedničku molitvu, jedan kratki razgovor, a onda, što bi se reklo, svako na svoju stranu svojim poslom. Uživajte, živi zdravi bili, sad ide špica i u nastavku otac Peđa. Bog vas čuvao i blagoslovio, pozdrav iz carskog grada Kruševca. Hvala oče Ivane i Dragana na predivnoj molitvi i na prelepoj pesmi. Zaista, sveti apostol Pavle je prelepo u svojoj himni ljubavi opisao šta ljubav jeste, a svi ljudi nekako su to potvrđivali šta ona jeste i šta ona nije. Kroz celu istoriju, počev od našeg početka, sada pa do samoga kraja ovoga sveta, koji ne postoji u svom kraju, postoji u svom beskraju, zahvaljujući ljubavi Božjoj, mi potvrđujemo zapravo da znamo ili da ne znamo šta je ljubav. Ti si postavio pitanja koje sam ja vešto pokušao da izbegnem, jer dokle treba trpeti u ljubavi, da li postoje granice u ljubavi, to mi smo ljudi koji smo mali i naša ljubav je mala. Kogod ima ljubav koju dugo trpi, nosi je, taj svet čovjek. Kogod ima, to jest nema granice u ljubavi, ta je svet nad svetima. A najsvetiji u toj ljubavi i najveći jeste svakako Bog. O ljubavi smo dosta razgovarali, pričali smo da je jedan
od načina, to jest ime ljubavi, zapravo žrtva. I da se Gospod nas radi žrtvovao. Ali u delima i u rečima koji život znače, ona je mnogo dublja. A možda to izgleda plitko, ali kako jedna majka pokazuje da voli svoju decu, tako što će se žrtvovati za njih. Mnogo puta smo mi pričali o svetiteljima koji su se podvizavali. Znate, kad odete u manastir i svi monasi koji su u manastiru imaju neko poslušanje, jer se monasi u manastiru zavetuju na poslušanje, između ostalog. I nekada su duhovni oci, koji su duhovnici manastira, kroz poslušanje proveravali nivo ljubavi. Pa vi onda zamislite da imate jednog monaha, ajde kažemo iskušenika ili monaha, i da mu kažete da će danas da, pa do kraja svog života, da sprema 3 obroka dnevno, na pere. A inače poznato je, u manastiru retko ko hoće idu u kuhinju, jer to je veliko poslušanje i veoma naporno. Non stop sečeš luk, guliš krompir, u vojsi su kažnjavali tako što te odvedu u kuhinju i stave te tamo da guliš krompir. Ili luk, ili šta ti ja znam. Moraš da pereš šerpe, manastir koji broji dosta bratije. Ne možeš da spremiš samo pasulje, da kažeš ja sam spremio, pa za taj pasulj potrebno je vreme. Drugi se mole, drugi se oblače lepo. Onaj koji u kuhinji, on, jadan, uvek se oseti na, sve osim na tamjan. E, kad se to sad to spremi sve, pa kad se to pojede, ti onda treba sve to da opereš. Nekada nisi u mašinu za pranje sudova, nekada si sve to ručno radio. I taman kad ti to uzmeš, opereš, veće vreme spremaš ručak, posle opet središ, opereš, kad su zadovoljni ovi, pa onda spremaš večeru. Sutradan ti je isti takav. I tako dan za danom u kuhini pereš, kuvaš. Onda da tom kažeš istom iskušeniku da će od sada pa nadalje ne samo da pere i da kuva za ceo manastir, nego ćeš mu reći, ti ćeš od sada da vodiš računa o tome kako se svi oblače, da im pereš svima cipele, da im pereš mantije, odežde, košulje, gaće, čarape, posteljine, pidžame, sve. Celo manastir. Da li će on reći, sto ja, ili će da napusti manastir? Koliko bi monaha danas reklo, u redu? Onda ćeš mu reći, od sada pa nadalje, nećeš, a on to nosi, recimo. Onda ćeš da ga spopadneš, to nije na molitvi. A on neće da se buni. A onda ćeš mu na to, bar jednom mesečno, dati strašne bolove. I pri tome mu nećeš smanjiti poslušanje. Onda ćeš mu na to reći da mora da vodi računa o higijeni, bratije, da proverava kad su se okupali. I da mora da čisti kupatilo za njima, i da mora da čisti WC šolju za njima i umivaonik. On će već da ludi ako jedan ostane sa tolikim poslušanjima, molitvom, bolovima i tolikim radom. Onda ćeš na to da mu kažeš da ima da vodi računa i o obrazovanju
svih koji su u manastiru. Tako što će da ih uči, tako što će da uči sa njima, bez obzira što on to zna. I to neće da iskupi sve u istu kancelariju, biblioteku, pa da on sad njima govori svima odjedan put, nego jedan po jedan. Hoću da sa jedan po jedan, ja se izvinjam, jedan okača treba, jedan po jedan hoću da uzmete i da radiš jednim po jednim. Onda će on tebi da kaže, izvini, ali ti si sadista tom svom igumanom. I on će reći, zašto? Ti mene mučiš da ja radim sve to, ne daš mi dana odmora, tražiš od mene i da se molim Bogu, i da perem, i da peglam, i da čistim WC, i da spremam obroke, i da perem sudove i veš, i da se molim Bogu, ako se to već nisam rekao, i sve to što sam sada nabrojao. I kaže, ako nađeš tog koji će to da radi u manastiru, znaj da je taj svetac. Možeš slobodno, ako takvog nađeš, odmah da ga proglaši za svetca. Evo ja takvim ljudima, takvim monasima, kažem sledeće. Takvih osoba danas ima. Ima ih na milione. A takve osobe su majke. Da. Majka sve to radi. I sve to nosi na sebi. I onda će neko da govori i da kaže, ko ima veći podvig? Da li ona je u manastiru ili majka? Pa će da ni podaštava ženu. Pa će da kaže, vi žene ste ovakve, onakve. Braćo moja i sestre mile, veliki je podvig danas biti majka. Ne danas, od uvek je bio veliki podvig biti majka. Velika odgovornost. I biti majka uopšte nije malo. Ako majka pri tome što sve to radi, još ima posao i zapošljena je. Nisam pričao, nisam spomenuo da se brine o tome ako se neko razboli. Da spomenem to. Onda će taj monah reći svakako da postideći se naravno pre time, ali retki su danas na planeti Zemlji monasi koji bi uspeli u svom podvigu da pariraju životu jedne majke Srpkinje, jedne bake koja je tako živela vekovima i odhranjivala sve to svojim grudima. Vrlo često u jednoj ruci držeći jedno dete, dojeći dete i spremajući ručak. I plačući za mužem koji je poginuo, bratom, decom koji su umrli i poginuli u ratovima. I sve to noseći na sebi. Podvig mora i može da bude jedino podvig ako je u ljubavi. Svi oni koji rade, ma kakav god podvig na planeti Zemlji koji možete da se setite, a nema izraz ljubavi, taj podvig ne postoji. To je jedan običan survivor, jedno obično mučenje tela i mučenje psihe nikog radi.
Majka to sve radi i majka to sve nosi na sebi i ćuti. Nekad progovori. Kad bi te naše majke, kad bi te naše bake mogle da govore o ljubavi, a znate, onda dođe tamo neki pop, mladi, koji tamo pametuje nešto na YouTube-u ili bilo gde. Piše knjige. Ili drži predavanja, besedi lepo. I takve majke dođu da ga gledaju dok on priča o ljubavi. Ako sam ja u pitanju, ja samo mogu da podsjetim ljude na tu vrstu ljubavi kao jednog od najvećih podviga današnjice. Biti majka je najveći podvig današnjice. I niko te na svetu ne voli više od majke. Pričam na svetu, ne pričam o Bogu. Iako je Bog u svetu i sveti u stvari u Bogu. Ali Boga izuzima iz ovih kategorija, pričam o ovome. I kad kažem majka, mislim na pravu majku. Ljudi nekako mnogo su ogorčeni. Mnogo su zadojeni raznim mržnjama i nekim raznim slučajevima o kojima se priča s generacije na generaciju, koje skoro mi nismo ni svedočili lično, nego smo čuli ili pročitali od strane nekoga. A ja sam lično svedok ljudi u mojoj parohiji i mojoj bivšoj parohiji o majčinstvu i borbama mnogih majki za svoju decu. Mnogih majki za svoju decu. Naša Srbija je blagoslovena, ima dosta majke. Ne pričamo o sve one koje nisu takve, one nisu majke, one su ne majke. Možemo da stavimo u kategoriju maćeha, ali večeras ne pričamo o onome ko nije majka i šta znači ne biti majka, već govorim o onome šta znači biti majka. Monah u manastiru, kada uđe, dužan je da bude brat. Jer ako monahinja, dužna da bude sestra. I da rastu ne u činovima, kako je to danas postalo neka moda, da se jure činovi, da li je on sad protosinđel ili sinđel, ili je on sad arhimandrit, ili će da bude vladika, kako se to kod nas kaže. Pa čak iz pogrešne perspektive, danas ljudi idu u manastir, idu da bi stekli tu vrstu, da postanu sutra vladike. Zato odlaze u manastir s tom namerom, a ne sa namerom da budu nečiji brat ili sestra i da budu nekome majka. I sutra ako postane vladika, taj vladika neće biti dobar vladika. Ako pre toga nije bio dobar brat nekome i dobra majka nekome. Jer vladika je majka ocu, očevima. Majka nad majkama. E sad, nasuprot toj vrsti ljubavi koja dugo trpi, koja dozvoljava sve vrste poniženja sopstvene dece. Majka će svom detetu sve oprostiti. Majka će svoje dete voleti bez obzira na sve. Bez obzira na sve. Dobro, već smo govorili o tome. Nasuprot majkama imamo figuru oca. Otac
je jedini muškarac na planeti Zemlji koji neće zavediti svom detetu što je bolji od njega. Muškarci imaju rogove i oni se tuku među sobom. Po koji ima mozak da razmisli nešto? Uglavnom su srčani, to je u prirodi, tako. I vas da se bore za prevlast. Da stvore svom čoporu sigurnost. Neki zavole tu borbu. Neki zavole tu prevlast, pa zaborave za koga se bore, ali ne pričamo o onima koji očevi nisu, već onima koji jesu. Ako ljubav dugo trpi, ne gordi se. Majka nema kad da se gordi. Majka i otac, ako se ponose, ne ponose se sobom, nego se ponose svojom decom. Oni se hvale svakim njihovim uspehom. Majka i otac, ako dete ima nekih problema, to čuvaju kao najveću tajnu. I kada bi pred streljački svod izveo oca i majku i rekao, reci tajnu za svoje dete, oni bi rekli, pucaj. Oni svoje dete nikad izdati neće. Da bi mi imali budućnost u ovome svetu, da bi mi imali budućnost u onome svetu, nećemo moći ako ne budemo ljude gledali očima roditelja. Ako ne budemo, ako zavidimo bratu da ga ne volimo ili sestri. Ako njihove tajne iznosimo javno, porugljivo, još dodajući šta mi imamo, ne da ih ne volimo, nego smo im krvni neprijatelji. Takvi ljudi su ogavni pred Bogom. Ogavni. Sad, ja mogu da citiram Sveta pisma, gde to sve piše u Svetom pismu, ali zar je to nešto svetije? Samo je to potvrđeno. Ako pišu u Svetom pismu. Svet je naš odnos među nama. Taj odnos među ljudima je svetinja, a Sveto pismo je putokaz. I sad neko pročita tamo Sveto pismo gde piše pokri sramotu brata svoga. Da, i vrlo lako i vrlo brzo ćemo preći preko toga i potruditi se da to zaboravimo. Da se kajemo što smo to uopšte pročitali. Da smo mogli bez toga da živimo. Ali, braći i sestre, da niste pročitali to, da to niste znali, zar vam srca vaša ne govore da to nije dobro da to radi? Sveto pismo je jezik srca, jezik ljubavi. I onda te samo, Sveto pismo je živa knjiga koja kuca frekvencijom i otkuca ima srca ljudskog. Ne moraš da znaš Sveto pismo, ali ako voliš, ti ga znaš, ti ga poštuješ, ti radiš što ti se kaže. Šta je Hristos novo rekao od kako je Adam u raju bio? Ništa. On je potvrdio da Bog podjednako i dalje i nasuprot svemu voli svoju decu.
koja mu se otimaju konstantno. Hristos je došao da nas podsjeti na očevu ljubav i da kaže koliko je Otac spreman da da. Da. Mnogi ljudi ovo neće razumeti. Ali postoji još nad ovim mnogo stepena ljubavi iznad. Imamo majku koja voli svoje dete tako kako ga voli, više od samoga sebe. Kao što voli samu sebe. I više od sebe. Jer čovek kada voli neko kao samoga sebe, ako bude neko rekao bira između njega i tebe, ti ćeš reći ubi na sobu ili ostavi mene u životu. Ako voli više od sebe, ono svoj život daje. Gospod kaže, nema veće ljubavi od toga položiti život za bližnjeg svoga. Našim ušima je to previše da čujemo. Ali ljubav ima svoje stepene. To ću vam sada pokazati. Ljubav oca je ljubav pastira, zaštitnika, koji je taj koji će čuvati tu majku od svakoga zla. Tu majku koja se tako žrtvuje i koja je tako zakrivila svoju decu. On će skočiti srcem svojim iskrvariti bezbroj puta da bi majka te piliće mogla da odgaje. Da bi otac izranjavan od borbi, umoran, gledao kako ti pilići postaju petlovi i majke same po sebi koje će sutra pomoći ocu i majci u tom. Nažalost, i roditelji ostavljaju svoju, i deca ostavljaju svoje roditelje i puštaju ih da krvare. Tako izmrcvareni od borbi za svoju decu. Ostaju ih da leže polumrtvi i odlaze tražeći svoju sreću, ne okrećući se za svojim roditeljima, smatrajući da je to njihova dužnost. Znate, šta će reći roditelji na to? Ništa. To će biti poslednji udarac neprijatelja svakom ocu. E to je, braći i sestre, Bog koji nam toliko daje, koji nam toliko pomaže, koji za nama skrvario, koji je za nas primio sve što je primio. I za vreme našeg života pokušavao da probudi u nama ljubav prema njemu. Toliko puta da smo mi na kraju tog puta okrenuli njemu leđa. Taj bol koji Bog kao najmoćnije i ne znam kako bi rekao to, najneiskazanije biće, najsavršenije, osjeti bol kada ga mi odbijemo. I nemoćan je da taj bol promeni, iako može da promeni nas, ali ne može poštujući našu slobodnu volju. Jer svaka ljubav koja je prisilna nije ljubav. Ljubav nije nadmena, ne nadima se, ona ne naređuje. Ona se ne gordi, ona dugo trpi, Bog dugo trpi, čeka i pušta. I kada neko dete odraste za spasenje,
On ga uzme, kaže, dođi kod mene. A mi jadni ljudi, gledajući život iz ove naše mukotrne perspektive, govorimo, eto, Bog uzeo. Onaj bio čovjek, bio mlad, bio dobar, bio pošten, nikad mrava nije zgazio, umro u 40. 50. godini. A onaj nema koga prevario, nije još uvek živim 80 godina. Te je tu Bog. Ne znam koje merilo ljudi koriste i kojim pogledom oni gledaju svet, ali upravo tu sad što si rekao, Bog jeste. On kada bi nagrađivo dobre da dugo žive na zemlji, a uzimao zle, niko se spaso ne bi. Onaj dobri bi se kroz godine života možda pokvario, i možda, verovatno. A onaj zli ne bi imao kad vremena da se pokaje. I on ga je uzeo sebi. Bog kao Bog, što kaže Matija Nenadović, ćuti i gleda. Sve radi osim što ćuti i gleda. On žmuri na naša bezakonja i na našu nezahvalnost. On priča o ustima svih. Ustima kamena na koje se čovjek saplete i padne i podsjeti ga da se ne gordi. Ustima prečage na koje čovjek udari zato što se uzvisuje mnogo, diže svoj nos. Ustima mikroorganizama koji kad uđu u čovjeka koji ima puno para i misli da je najmoćniji čovjek na svijetu, jedan mikroorganizam ga obori i nikomu ništa ne može pomoći. Ustima aviona koji lete na nebu, u koji čovjek uđe, postane realan. Ovaj put Matija Bećković u pravu, pa kada kaže da u avionu koji pada nema ateista. Ja bih rekao da je u avionu koji leti nema ateista, ne mora da pada. Kad čovjek uđe u avion, on postane realan. Postane svestan svoje slabosti, postane svestan ko je i šta je. U avionu se pokaže kakav je čovjek. Ako je i tad gord, taj čovjek je van dometa spasenja. A ja opet postavljam pitanje zašto se nešto menja kad hodamo po zemlji. Nego to čovjek misli da je sigurniji na zemlji nego na nebu. No, da li je vera samo kad nam se desi da nešto loše, kad Gospod progovori ustima, otrežnjenja, pa pokuša da nas razmrda, da nas probudi, probudi zapravo ljubav našu prema njemu. I mi onda zavapimo u pomoć, kao dete koga otac pusti da padne, ne bi li ga on zvao u pomoć. Da postane svjesno dete, da otac je tu, ali da ga treba zvati. To je drugi nivo ljubavi. Očinski nivo ljubavi. Onaj Hristov nivo ljubavi, koji je sebe razapeo na krst zarad drugog. Ako imamo monaha jednog koji treba da služi celom manastiru 24 sata celog svog života sa ljubavlju prema svima njima, i da kada vidi kod nekoga
prljave gaće da ne ide, ne trubi redom. I taj prljav veš ne iznosi nikom, nego ćuti i trpi po cenu svog života. Ako je njemu uzor majka, onda je uzor svakog duhovnog oca otac pravi, koji svoju pastvu brani, koji daje život za njih, koji krvari, koji nosi sve njihovo na sebi, svaki njihov greh. Znate, onaj zakon, kad smo mi bili mali, pa su rekli, ti si maloleta, ne mogu ti ništa, ali će tvoj tata ići u zatvor. Ne znam, se sećate toga, sigurno sam sećate. Bar moje generacije su pravile dovoljno gluposti da su nas sa time plašili, u stvari oni su govorili istinu. Ako napraviš neku veliku glupost, nećeš da ideš ti u zatvor, nego će ti ići roditelji u zatvor, jer si ti maloletan. Moje pravljenje gluposti i dalje posle takvog upozorenja bilo bi iskazivanje mržnje prema svom ocu. Zamislite tu sramotu, da ja nešto napravim, da moj otac ide u zatvor. Zamislite koliko ja njega ne volim, koliko ja njega mrzim. Kada uprkos tom upozorenju ja želim da on ode u zatvor. Mnogi koji pratite ovo i vi koji imate probleme sa nekim u porodici koji ima kocku, ko se kocka, ima probleme sa kockom, znajte da kocka znači osveta ocu. Oni koji se kockaju žele da se osvete ocu. Da li on nije bio dovoljno sa njima, zapostavljao ih je, da li ih je maltretirao. Iz bilo kog razloga dete je stvorilo umjesto jedan odnos ljubavi prema ocu, stvorio je jedan odnos gorčine prema ocu. Iz želje da mu se osveti, uzima mu pare i stavlja ga na finansijsku, jer uglavnom roditelji ispred dece stavljaju financije. Moraju da rade, imaju dva posla, mora da obezbedi budućnost, dete je nezadovoljno i krene da mu izvlači pare i da ga tako kažnjava, da ovaj radi još više i tako. Da vam ne objašnjam sada. Gde su kockari u pitanju, tu je otac podbacio. Dužnost svakog oca, dužnost Boga je da probudi ljubav deteta prema ocu i da to drži. Ne možemo uspeti u svakom detetu. Kogod je pravi otac, on zna koliko mora da radi naporno, da priča i da drži svoju porodicu na okupu. I zna koliko je to težak posao, crnački posao, da brine za svoju decu, da vodi računa o njima, da im daje ne ono što oni žele i ne ono što je najbolje za njih, nego ono što je najbolje za njih, bez obzira da li oni to želeli ili ne. Nijedan otac neće moći da razume Boga ako nekada nije dao detetu nešto što dete ne želi, ne bi li ga vaspitao. Bog nas, nama daje sve i učinit će sve i ni pred kakvim sudom odgovarati neće. Pa ljudi mogu da misle šta god hoće. Za Boga ne postoje prava žena, muškaraca, prava životinja, ovih ili onih.
Za njega postoji samo ljubav prema svoje deci i želja da oni budu s njim u raju. I njega ne zanima da li će neko biti bolestan i kroz tu bolest spasti sebe i svoju porodicu ili neće. On bi volio da hoće, ali on želi da hoće. On smatra da hoće. Šta on tu može kada ljudi ne žele da žive? I Bog na tako nešto može samo da ćuti i da gleda. Iako on žmuri i čini i priča. I čini sve što je moguće. Otac mora da koristi sve moguće metode da od svojih sinova napravi dobre ljude. I dobre očeve. I dobre supruge. Supružnike. A ne da mu udovoljava svakom njegovom prohtevu. Oče, ti koji tako činiš, znaj da si pao kao otac. Mnoge bogate ljude sam upoznao koji imaju dosta para i baš me to interesovalo. Kako oni vaspitaju svoju decu kad su njihova deca rođena u izobilju materijalnog. Ja sam se oduševio kad sam vidio neku decu. Oduševio sam se kad sam vidio decu koje su skromna, a koje su deca milionera i milijardera. Onda sam počeo da ispitujem u sebi šta znači biti skroman. I shvatio da skroman čovjek može biti čovjek koji ima mnogo pare i koji je vrlo, vrlo bogat. I da raskalašan čovjek može biti čovjek koji nema para. I koji je vrlo siromašan. Raskalašnost i skromnost je i u rečima. I u delima. Ne samo u financijama. Poslednje u financijama. I dolazimo konačno, ako ste uopšte pratili što sam rekao, majčinska ljubav, očinska ljubav i na kraju ona najveća. A to je ljubav prema Bogu. Bog nam je sve dao. Da kroz konzumiranje onoga što nam je dao, zavolimo njega. Bog je hedonizam, ako možemo tako da kažemo, i to izobilje ukusa raznih plodova, i to izobilje naših čula, receptora ukusa, dao da osjetimo. Različitost ukusa. Različitost mirisa. Različiti zvukova. Različitih boja. Oblika. Frekvencija. Bog nam je dao receptore za sve. Što je on stvorio. Da sve to vidimo. Da sve to okusimo, da sve to probamo. I da kroz ljubav prema tvorevini zavolimo tvorca. Onda čovek u jednom trenutku treba da pokaže da nije zavoleo tvorevinu više nego tvorca. I onda, Gospode, ja ću ti pokazati da ja tebe volim nad svima. Hvala ti za sve ove divne ukuse koje si mi dao hrane.
ali ja tebe volim više od ove tvorevine i ja ću ti to pokazati tako što ću postiti 40 dana i neću jesti određenu hranu, ješću samo nešto koliko mi je potrebno da preživim. Ne smijem ni da kažem kako jeste. Posti kad jedeš bezukusno. Jer ako je postna hrana ukusna, onda da li je to post, tako uživamo tome. A svi uživamo u tome. Odrekneš se hrane da pokažeš koliko Boga voliš. Da li uopšte dalje da idem kad znamo koliko ljudi poste na planeti Zemlji? Ajde da ostavimo Zemlju, ostavite Zemlju, ajmo pričamo o Srbiji našu i region Balkan, ajde gledaj nas na Balkanu. Koliko ljudi poste? Ajmo petak da uđemo, na petak da uđemo u neki restoran i da pitamo konobara koliko je danas spremao jela, kuvara, koji su postni, a da znaju da su ti ljudi postili. Šokirali bi se. Nedelja dana nam je data, 7 dana. Od tih 7 dana imamo samo 2 dana kada čovek treba sebe da uskrati za hranu, da se podsjeti da on voli Tvorca više od tvorevine. A nedelju, da celu nedelju je radio da bi u nedelju otišao u crkvu i zahvalio se Bogu za celu nedelju i da mu pokaže da želi da bude sjedinjen sa njim i da njega voli iznad svega što postoji. Da. Bog to hoće od nas. A mi ne idemo u crkve. Postove ne držimo. Ovo čovečanstvo i ovaj srpski rod, ovaj balkanski rod, tako da kažemo, pravoslavni je pokazao koliko voli Tvorca, a koliko tvorevinu. Našoj deci, koja su jedna od par dece u školi, se svi smeju što postoje. Deca me zovu i plaču i mole me da ih uzem u zaštitu, jer im roditelji ne daju da poste. Slepci. Duhovni slepci ne daju deci da poste, deca će da smršaju. A toliko sportista ima koji jedu u nedu meso uopšte, a postižu vrhunske rezultate. Ne majke koje decu svoju tove da bi crvi imali šta da jedu, a ne da ih hrane i zadoje večnošću. Samo je važno da ima da se jede. I to u izobilju. Dete tu ne daju šansu. I vi ako ste deca i slušate to sada, budite hrabri, odvažni i recite, ako mi ne spremiš posno, ja neću taj dan jesti ništa. I tačka. I budeš pri tome. Sredom i petkom postim. Majka će ti spremiti, ili ti neće spremiti. Ti ne spremi, uzmi suvog gleba i jedi taj dan. To je to. Ako majke nije žao, neka tebi ne bude teško da je naučiš. To je to. Šta može da ti uradi? Da te bije, da te kazni zato što postiš. Posle ti kaže te voli. Ne, ne. To nije ljubav. To nije ljubav. No, ajde da ostavimo naše slabosti koji je prepun ovaj svet. Balkan. Ostavimo se toga što ljudi ne poste, što se ne mole, što ne idu u crkvu, što se ne pričešćuju, što mrze popove, što mrze roditelje, što mrze decu, što mrze kumove, što mrze susede, što mrze druge države, što mrze ljude koje veruju u drugog Boga, što mrze ljude koje
se oblače drugačije, koje razmišljaju drugačije, koje navijaju drugačije, koji su se pretvorili u jednu mašinu izgovora zašto nekoga mrze. Ne pitaš ga da li ovog voliš ili ne voliš, nego pitaš zašto ga mrziš odmah kad dođeš, kad vidiš čoveka, zašto ti mrziš tog čoveka. On će ti reći zašto mrziš tog čoveka. Ostavimo sada to po strani, sve te mržnje palih ljudi kojih ima mnogo. Dođemo do one čiste izvorne ljubavi jednog čoveka, majke i muškarca, oca, koji na svojim leđima nosi svoju porodicu i kome Bog kaže da svega treba da se odrekne. I tu dolazimo do najvećeg stepena iskazivanja ljubavi. Gospod je rekao da nema veće ljubavi nego dati život za... To je kad je u pitanju ljubav nas ljudi. A postoji jedna još ljubav. To je božanski vid ljubavi, koji imamo kao ikonu te ljubavi, Avramovu žrtvu, kada je dugo čekanom i željenom sinu Bog rekao ocu, dakle Avramu, uzmi svog sina, jedinca, uzmi nož, i odvedi ga gore na žrtvenik i prinesi mi ga na žrtvu. I mi pričamo, priča ide kako je on došao gore i tamo da ga zakolje, Bog je rekao, stani, evo ti ovo je ovan, oni su uzaklali onda ovna, nije uzaklo sina, ali otac podigo mač, nož nad sinom i Bog je tu zaustavio i ta pričica, eto, svi znamo to, mi pojma nemamo to. Ceo put, Avramov put do sinoprinošenja, do vođenja sina na klanje, da ovaj ne zna gde ide, pitajući tata, gde mi idemo, zašto ne idemo, zašto idemo tim putem? Zašto ne idemo ovim? Pa gde nam je žrtva, tata? Šta ćemo prineti na žrtvu, tata? A u njemu se sve cepa. Broj svaki korak, preplakuje svaki korak, drhti svaki korak. Tamo se pišu u Svetom pismu nekako toliko nevoljno kad čujem mnoga žitija svetih koje vladika Nikolaj morao da uradi, ne bi li probudio u ljudima želju za žrtvom prema Bogu. Ali postoji velika opasnost da čitajući žitija svetih, mi te svete shvatimo kao neke polubogove koji su se rodili već sveti. Da zaboravimo njihovu ljudsku stranu. Jer svako žitije kad čitamo počinje isto... Od malena je žudeo za Bogom, tražio je Boga, podvizavao se, činio razna čuda, molio se, ovi su ga napadali i on je to sve odoleo i postao je svet. Postaje opasnost da pomislimo da je on zaslužio da bude svet. Niko ne zaslužio da bude svet. Niko nikad. Sveti Vasilije Ostroški nije zaslužio da bude svet. I sveti Bog ga je nagradio zbog njegove ljubavi prema njemu. Ali mi smo bića koje ne zaslužuju ništa, koliko god da išta činimo. Ali voleći Boga, iskazujući ljubav, nama Gospod u stvari tu ljubav prihvata i On nas usinovljuje. To vam je ona priča o bludnome sinu.
kada se onaj vraća ocu svome, onakav kaljav, to je cela u stvari čovečanstvo, kaljavo, prljavo, bludno, razvratno, svinjolično, svinjoliko, jede roščiće sa svinjama, kaže, ej, ja sam se ovde, ko zemlja za zemlju zakovao, a u oca moga, ej. I onda se vraćamo ocu iz daleka, otac nam trči u susred i stavlja nam prste na ruku. Usinovljuje nas ponovo. To je u stvari usinovljenje i ponovo vraćanje palog čoveka u raj. Ponovnog čoveka, vaskrsenje palog čoveka u raj. I naša ljubav je ta koja nas vraća u raj, koja nam stavlja. Mi smo nedostojni tog prstena, te haljine i tog vola kojeg je zaklo otac za nas. Vola. Tele. Ugojeno, dajte, donesite, zakoljite. Veselimo se. Ej. Čovečanstvo beše mrtvo, a sad vaskrse. Vole me. Dakle, svojim nivoima ljubavi prema Hristu, nas Hristos prima u tu ljubav kroz sebe sa Bogom Ocem, naravno i Duhom Svetim, i mi postajemo sveti. Jer ne možemo biti u odnosu sa Bogom, a da nismo sveti. Ne možeš prljav ti da budeš da je svet, da je svetost. Nego kad svetost, kad primačinješ se, ti se čistiš, čistiš, i kad te On primi u naručje svoje, ti si čist kao suza i ti si svet, jer je otac naš na nebu svet. Podvig ne može da bude svet ako nije iz ljubavi. Ako iz ljubavi, on je svet nad svetima. Nadam se da me to razumete. Nije lako. Ali idemo dalje, nisam završio. Avram preplakuje, uprkos tome što Sveto pismo tamo u tom delu ne iznosi te činjenice, nego govori kako on vodi svoje dete. Ima tamo, piše da je sa strahom, ali nije opisano to. A ja vas sad uzimam da uđemo u cipele Avrama. Dobili smo dete posle skoro 80 godina, možda i više, tačno sam zaboravio koliko godina ima Avram kada je dobio sina. Čekao ga je kao zeblo sunce i sad mu Bog kaže, ej, mora da ga ubiješ. I on odlazi. I on uzima sina i on odlazi. I drhti, da će moći da uradi. I stavlja sina na žrtvenik i vezuje ga i uzima nož. Dete ga gleda sa potpunim poverenjem, što mu opet otežava. Ali njegova ljubav prema Bogu je veća od svega. I on uzima, diže nož, a Boga zaustavlja i kaže ne. Ne čini to. Da Bog nije rekao, mislite da Adam bi, da bi Avram stao? Ne bi. Zna to Bog. Znate, kad sam rekao da je Avramova žrtva tog sina njegovog, u stvari bila ikona božanske ljubavi, ikona je prikaz, ali znate da imate stvarno tu božansku ljubav, koja nije ikona, nego čista božanska ljubav, ne ikona. Ikona, evo je, Sveti Sava. A Sveti Sava koji stoji ovde, to nije ikona, to je Sveti Sava. Ovo je njegova slika. Slika Božje ljubavi je događaj Avrama koji prinosi žrtvu, sina svoga. A zaista iskaz prave božanske ljubavi jeste što je Bog Otac poslao sina na zemlju i žrtvovao ga dobrovoljno. Ali on ga žrtvovao do kraja. Jer nad Bogom nema Boga.
Mislite da Boga Oca nije bolelo to kao Oca kad je video šta se dešava dole? Imamo Hristove reči, on je Hristos, drugo lice Svete Trojice, Logos Boži, Sin Boži, koji u tom trenutku kaže: Oče, ako je moguće da mi mimo iđe čaša ova, ali neka ne bude po mojoj volji, nego po tvojoj. Zar je moguće da Hristos tako iskazuje, a da Avram sigurno ide on sad? I znaš, zar je Avram veći od Hrista? To, tu je opisana prava ljudska priroda. Ali i ta Avramova rešenost, neka bude volja tvoja, Oče. Ovaj put smrt je došla po sina, a otac je gledao. Zavesa na hramu pocepala se na pola od gornjega kraja do donjega, zemlja se zatresla, grobovi se otvoriše i tela mnogih ustaše iz mrtvih. I posvedoči kapetan i reče: ovaj zaista beše pravednik, Sin Boži. Probuda mu rebra, koplje mi onaj koji vide, posvedoči svedočanstvo je njegovo istinito. Tog istog sina, taj isti sin vaskrsava i vaskrsava sa tim mnoge sinove i kćeri. I Gospod, kroz Sina svoga i Duha Svetoga, svih prima u svoje naručije. I Bog i tvoravina postaše jedno, kako je namenjeno od početka da postanu. Tu nije kraj tumačenja. To je samo kraj jedne stvari, braći i sestre, a otvaramo mnoge druge stvari. Taj Boži princip vaspitanja koji imamo u Starom Zavetu, Bog primenjuje svuda, u svim vremenima i svim ljudima. Bog mnogima govore šta treba da urade. I to uopšte ne izgleda lako. I teško je. I mnogi na prvom koraku, Avramovom, to je put slavnih, put svetih. Kad neko kaže slavan, jedina slava je slava u Carstvu Božjem, koja je rezervisana za Boga, anđele i svete njegove. Jedina slava jeste kada čovjek hoda tim putem i mora da uradi mnoge stvari koje ne želi da bi došao do samog kraja. A ne stvari koje ne želi, stvari koje mora da se odrekne. I kada jednom bude rešen i prođe taj trnovit put, i ostane mu jedna stvar da uradi, da dođe do kraja. I kaže: ah, neka bude volja tvoja. I zaista tako misli, Bog će stati i reći: dosta. Dosta sam te mučio. Eto ti sad to. Neće mnogi moći da razumeju ovo sada što govorim. Možda zbog stanja u kojem se nalazim, možda će tek razumeti. Neki će tek shvatiti, ali da bi čovjek uspeo u životu, Bog će te proveriti tako što ćeš morati da se mučiš, odrekneš svega, i ako na svemu istraješ, i ako si spreman da sve daš zarad Boga, i to pokažeš i dođeš do samoga kraja, Bog će popustiti uzde i reći: dobro, dosta je, shvatio sam, volim.
i ja tebe. E to je najsavršenije iskazivanje ljubavi koju čovek može da pokaže prema Bogu. Gospod Isus Hristos je rekao, i to je 100% pravo, i tu nema priče, mislim, da najveći način da mi pokažemo da volimo čoveka jeste da damo život za njega. A Bog od nas traži da mi živimo za njega. Mnogi mladi ljudi kada uđu u crkvu, čitajući žitija svetih, gledajući kakvom su smrću oni izginuli i sve to, u njima se javlja neka želja da i oni izginu za Hrista. I to je veoma opasno. Počinjemo da razmišljamo o smrti i tako trošimo život. Bog ne traži od nas da mi umremo za njega. To dolazi na kraju. I to je nebitno. Da li će me pojesti mač, kamen, gvožđe ili vreme. Jer s ovog sveta moramo otići. Ono što sve svetitelje krasi u tom žitiju nije njihova smrt. Zato se kaže ovenčani. Venac je nešto što dolazi na kraju, ali do tog venca ima čitav ja. Gde je moj purpurni ogrtač, crveni ogrtač, skiptar, žezlo, pantalone, odeća, gde mi je to? Ovo je tek venac, pa neću biti go s vencom. Moram da imam odeću s vencom. Gospod kad te oblače, on je rekao, metni te prsten i haljine na njega. Smrt za Boga je venac, krunisanje, a ovo ostalo je život za Boga. Bog nas prvo poziva da se obučemo u njega, takvim krštenjem koji smo se krstili. Svi koji se u Hrista krsti se, u Hrista se obukoste. To znači da smo obukli njegov krst i njegovo stradanje i njegove rane da bismo očekivali vaskrsenje. Ali se oblačimo, apostol Pavle takođe govori, u vrline, pravdu, milost, ljubav, snagu, krepost, skromnost i tako dalje, hrabrost, ljubav, vera, nada, trpljenje, smirenje i tako više ne znam ja šta sve nemam. Gospod nas zove da se obučemo u vrline, ne sebe radi, nego drugih radi. Ljubav. Kako da se obučem u ljubav? Tako što ćeš da živiš za drugog. Tako što ćeš da se žrtvuješ za drugog. Tako se oblačiš u ljubav. Ne tako što ćeš da govoriš, ima ja vas volim. Pokaži mi da me voliš, nemoj da mi pričaš. Gospod je to rekao apostolu Petru, održu lekciju. Petre, voliš li me? Volim te, učitelju. Ma Petre, voliš li me? Ma volim te, učitelju. Ma voliš li ti mene, Petre? Ma ti, Gospode, znaš li da znaš da te volim? Ma, pusti ti to, meni te pričam. Ja tebi zaista kažem, doće čas kada će se proveriti, dakle, ta tvoja ljubav. Dakle, doći će čas kada će ti na tebe metati okove i voditi te kuda ne želiš. Jer kad si bio mali, jel, oblačio si šta si teo, išli kuda si teo, a doće čas kada će na tebe metati okove, voditi te kuda ne želiš. Dakle, pokazat ćeš mi, Petre, da me voliš, to što ti meni pričaš da me voliš, to je drugo. Ali to je moralo da bude zbog ona tri puta kojega se odreko. Odreko si me se rečima, odreko si me se delima. Sad si me prihvatio rečima, a hoću da, da vidim da si me prihvatio i delima za voleo. Da se pokajao, da se ispovedao. Znači, po tom uzoru ide ispovest. Ispovest. Gde mi ispovedamo da se kajemo za grehove, a onda te sveštenik otpušta i kaže, provereno će biti to što se ti kaješ. Žena je rekla da je abortirala, da je prevarila muža ili muškarac, ženu. Idi i ne greši više. Znači, i 10 žena ostane opet trudna i ona ode opet abortira.
I sad dođe kod sveštenika i kaže, oče, ja sam opet abortirala. Znači, imaš dupli greh na sebi. Nisi se pokajala ni za prvi greh. Znači, nije ti oprošteno prvi put. Ljudi misle, dođu i tako, pokaju se i odu. Kada se pokaješ za neki greh, ti ga više ne činiš. Ako ga ponovo činiš, ti se nisi pokajala ni za prvi greh. Dešava se da ljudi slabosti svoje padnu, pokaju se što se napio, pa, ali to ti manji gresi se računaju u kvantitetu, pa recimo ako je čovek bio pijen 30 dana, pa sad se ispovedio, pa kroz silnu borbu pomerio je da je pijen 25 dana, znači on pokazuje napredak, on pokazuje da je u procesu pokajanja. Ako imate ženu koja je abortirala, čoveka koji je ubio, ženu koja je načinila preljubu ili muškarca i koji su to uradili opet, o kakvom pokajanju mi govorimo? Znači, ni prvi greh ti nije oprošten. Sad dva greha imaš na sebi. Apostol Petar svojim životom za druge ljude upravo potvrđuje to. Da on voli Hrista. Svaki njegov korak, svako njegovo delo, svaka njegova misao do same smrti svetog apostola Petra govori: volim te Gospode, volim te Gospode, volim te Gospode. Gospod, braći i sestre, on nas prvashodno traži da se obučujemo u vrline i u ljubav prema drugima. Da nam bar uzor budu majke i očevi. Da ako si otac, budeš otac, pravi otac, koji će mudro, taktički, da razmišlja o vrlinama, manama svojim, a i svoje porodice. Znate, kad imate majku koja radi tako težak posao, koji je tako mučan i trpan i težak, i onda dođe iguman i kaže, evo, otac dođe i kaže, danas ja spremam ručak, ili danas idemo da jedemo u restoran. Danas ne morate da spremate. On u stvari je rekao toj majici da je voli. Odmenio je taj dan. A kad otac nije tu, majka postaje otac. Kad je otac tu, majka se pomera i ustupa ocu očevo. A uzima svoje. A kad majka nije tu, otac je majka. Muž i žena su podjednako i otac i majka. Jer dvoje postaje jedno. Znači, dva tela postaše jedno telo. I otac i majka moraju biti jedno. Moraju se žrtvovati. I moraju razmišljati neprestano jedno o drugome. Kada majka razmišlja, žena, kad razmišlja o mužu svom, gde je bio, koliko se je mučio, bez obzira što se ona isto mučila, kako će da ga obraduje, pa na sam taj podvig koji već nosi, ona uzme i napravi mu nešto lepo da jede. I muž dođe i vidi to. Ona njemu ne mora da kaže da ga voli, ona je njemu pokazala da ga voli. Kada taj muž ne uradi ono što bi trebao da uradi sa parama, nego ode i kupi jednu ružu i donese kući svojoj ženi ili joj kupi nešto lepo ili joj izvede negde na večeru ili je donese kafu ujutru u krevet, on joj ne mora da kaže da je voli, on je njoj pokazao da je voli. Kada deca budu videli kako majka voli svoga muža
i kako se raduje njegovom dolasku. Kada budu deca videla kako muž voli svoju ženu i kako se raduje i kako je obraduje i kako je zameni ponekad i spremi nešto njoj na radost, ta deca će imati prave uzore u životu. Ta deca će sutra postati takvi ljudi i tako će se ljubav širiti. Ako su roditelji sebični, misle samo svojim potrebama, žena ne želi da kuva, ne želi da sprema, mrzi je sve, ne želi da radi. Muškarac, baš ga briga, da li njegova majka ili napada njegovu ženu ili neki drugi uznemiravaju njegovu porodicu, ili on, što je još gori, neodgovornije svojim porocima, tu porodicu uništava. Šta mislite, kako će deca biti takvih roditelja? U stvari, nemojte da mislite, okrenite se oko sebe i vidjet ćete. Dovoljno je da odemo u školu, u vrtić i da vidimo kako se deca ponašaju i kako pokazuju kakvi su roditelji. Sam bio u veronauci. Kao veroučitelj sam sve vreme gledao roditelje i bilo mi je žao te dece. Nemali put sam se krio, a suze na očima. Razmišljajući, Bože, jadna ova deca, šta će biti sa njima kada takve loše primere imaju pred sobom? Koliko sam mogao, ja sam doprineo njihovom rastu. Mogu da vam kažem da je bilo dosta primjera kada sam ja svojim životom dao život drugim koji možda nisu imali šanse pored svojih roditelja. Kao što je i meni dao primjer drugi. Naš život mora da bude uzorni život, da se drugi na pravi način nađu pravi uzor. To što imamo na televiziji gomilu ljudi koji su loš uzor, ma to nije važno. Mi ćemo biti, uvek će da imaju, oni zna se čiji su. Potencijalni su naša braća i sestre, pala braća, pale sestre, ali ne mrzimo ih. Krivo nam je što su takvi, ali mi moramo da budemo uzori dobra u ovome svetu. I da trpimo to njihovo loše. Ljubav u teoriji lepo zvuči, malčice drugčije u praksi. U ovom studiju ja ću vama pokazati šta je ljubav. Nećete moći da verujete. Pokazat ću vam ne šta je moja ljubav, nego pokazat ću vam šta je vaša ljubav. Probudit ću vama emocije za koje niste znali da postoje u vama. Ovde, na ovoj stolici preko puta mene, sedeće ljudi umni, pametni, razumni, uzorni. I vi ćete gledati razgovor naš i onda ćete govoriti jao kakva divota, jao skupili su se, pa kako je lepo slušati i tako dalje. Onda ćete videti da sam najavio gosta koji će da dođe, koji je poznat po svemu, samo ne po vrlinskom životu. E onda ćete krenuti da osuđujete. Što je zvao ovoga ili ovu koji su ovakvi ili onakvi. Kad ima mnogo boljih i pametnijih osoba. Ja nisam voditelj. To ne zaboravite nikad. Ja imam tu emisiju koju sam napravio vas radi. Ali ja nisam voditelj. Ja sam sveštenik i duhovnik koji se u realnom vremenu susreće najviše sa grešnim ljudima. Koji najviše sa onim ljudima koji su napravili najveće grehove, razgovara, bodri ih
i pokušava da probudi u njima pokajanje i ispovest. Ja ću vama dovesti i takve ljude ovde da čujemo njihova razmišljanja, ne bili smo u njima probudili to što se zove pokajanje. E onda ćete da me osuđujete, ali to je u redu. Ja nisam ovde da bi vi voleli neku vašu sliku oca Predraga. Ja sam ovde da vam pokažem svet kakav jeste i svet kakav može da bude. Ja sam ovde kao najmanji od moje braće koji je poslat, a najmlađi u ovome vremenu, da pokažem ljubav naših otaca prema najvećim grešnicima, ne prema njihovim grehovima, nego prema grešnicima. Ja neću ovde da pričam priče sa ljudima koji su iz različitih branši, kad su snimili spot, kad su snimili film, kad će premijera. Ja nisam voditelj. Ja ću s njima pričati u životu. Licemerno je veoma od onih ljudi koji su čuli nešto o nekome da je sagrešio i onda to neće da... I onda oni kažu, eto vidiš taj grešnik kakav je. A kakvi smo mi? Kogod je iole čitao Sveto pismo, zna o čemu govorim. Zna kada su hteli da kamenuju Mariju Magdalenu, kada je Gospod došao i rekao, prvi koji nema od vas grehe, neka baci kamen na nju. I svi su otišli. Jer smo svi grešni. Ali za naše grehe se ne zna. Nije se pročulo, to jest. A za one za čije se pročulo grehove, mi ćemo da skočimo. On je ubica. On je lopov. On je ovakav, onakav. Već smo ga osudili. Eto koliko nemamo ljubavi ni majke, ni oca, ni Boga u sebi. Ni brata, ni sestre. Nemamo ljubav hrišćansku ako ne volimo da vidimo grešnika u pokajanju. Pa znate, ja kad dovedem čoveka koji je uzor, čoveka koji lepo priča i sve to, pa vas to treba, vi to ne treba da gledate uopšte. Mislim, vi treba da protestujete. Šta dovodiš oče ljude pobožne i dobre? Dovedi grešnike tu. Dovedi grešnike tu, započni razgovor sa grešnim ljudima. Nećete to da doživite. Neće tako da bude. Hrista su osuđivali zato što je grešnim ljudima išao u kuću. Nisu ga pravdali. Nisu rekli, naš svaka ti čast, ti si njega okrenuo na pokajanje. To nije zapisano u Svetom pismu. Čak suprotno, rekli su upravo grešnom čoveku, kad bi on znao ko je, šta je, to, onda. Onda bi on bio, ne bi ušao takvom čoveku u kuću. Ovo je moja kuća, ovo je moj dom. Ovo nije neki iznajmljen lokal u kojem ja dižem neke preglede i sada imam ne znam ja šta. Ovo je deo mog, to jest svešteničkog, svakodnevnog života, gde ljudi različiti dolaze u naše, po naše savete, po naše molitve, po naše iskustvo. Ima raznih ljudi kojima je potreban razgovor. A samo najhrabriji ljudi smeju da izađu u javnosti da pričaju svojim gresima. Kukavice. Znate koliko ima ljudi koji se nikad nisu ispovedili svešteniku da kažu na uvo. Ja znam ženu koja je pljuvala mnoge ljude. Znam konkretno osobu
koja nikada nije išla da se ispovedi, koja nikada nije smela da kaže šta je radila. A saznali smo sve šta je radila kroz ispovest drugih. Verovatno. E, uglavnom, takvi ljudi napadaju druge. Moja ljubav prema Bogu moja vera prema Bogu, kad kažem moja, ne mislim na sebe, mislim na nas, ne može da bude uprljana ničim gresima. To su oni. A mi imamo sasvim nešto drugačije u sebi. Mi imamo ljubav. Bože. Pre neki dan sam zapisao, čekaj da probam da nađem ovaj belešku tu, da bi bolje zapamtio. Kaže, zavista, to je upravo to. Vrednom čoveku zavidi lenj. Glup, pametnom, bolestan, zdravome, besan, smirenom, ružan, lepom, slab, jakom, nepošten, poštenom, a bezbožnom, pobožnom. Ko kome na čemu zavidi, toga mu i fali. Jednostavno. Vrlo jednostavno. Ako ja imam ljubavi prema Bogu i prema ovome svetu, prema svima, i neko je grešan, ću li ja zavidjeti njemu ili on meni? Ako taj nema ljubavi, ako taj mrzi, hoću li ja koji volim mrzeti čoveka koji mrzi, onda ja ne volim. Ili će onaj koji mrzi, mrziti mene što volim. Onaj koji voli, on voli. Bez obzira da li onaj tamo preko puta njega voli ili ga mrzi. Ako vi kažete da ste sinovi Boži, onda ne možete. I ne smete nikoga da mrzite. Šta god vam radio. Kakve god grehove imao. Nego trebamo da se radujemo pokajanju svakoga. Ali iskreno pokajanju. O Bože, koliko toga nema danas u svijetu. Koliko ljudi to ne razumeju. Sada evo vi koji pišete tu. Ne vidim ja. Kompjuter je tamo u onoj prostoriji. Ja sam ovde, pričam vama. Odeljen od komentara. Hvala Bogu. A šta će ovaj svijet koji će na ovu emisiju da okrene glavu? Eto. Ja sam teo da vam kažem šta je ljubav i koliko ona trpi. Od sledeće subote pa nadalje, svake subote gledat ćete emisiju gde će gosti ovde biti razni. Prvo ćete gledati, snimili smo emisiju sa Ivanom Bosiljčićem. Neverovatna emisija. Razgovor sa jednim takvim čovekom je zamislio i mene u dosta. Ne, i mene, naravno, da zamislio mene. Ne stavljam sebe kao nikakvo merilo. Jer ja se, verujte mi, zamislim i pred mnogom decom. I pred mnogim bakama, dekama, pred ljudima, pred običnim čovekom. I sve to što ja vama govorim, to je mudrost koju sam ja doživeo i video, a ne moje. Mi sveštenici smo upravo svedoci i čuvari događaja i sećanja. Razgovor sa Ivanom će se gledati mnogo godina. Upalili smo kamere, pustili da snimaju. Snimali smo 3 sata, bit će 2 emisije. Jedne subote jedna, druge subote druga.
Danas mi je bio u gostima ovde pre par sati, snimao sam emisiju 2 sata, takođe će biti 2 emisije sa Aleksom Avramovićem, mladim momkom, igra košarku u reprezentaciji je bio, osvojili su srebro, sad igra u Partizanu i tako. Poznati po tome da se krsti, da veruje u Boga, da izađe na teren, da hrabro svedoči veru, da žive i on i Ivan liturgijski. Pokazat ću vam razne primere raznih nivoa razmišljanja ljudi koji su prvashodno liturgijski. A onda će doći trenutak da vam pokažem ljude koji su kao i mi u procesu pokajanja, samo možda ne još uvek na nekom nivou. Nekako nisu se svi snašli baš u ovome životu. Neko je lako se izborio sa svojim porocima i pronašao to što hoće, a nekome to nije uopšte lako. Nekome je to teško. I nije sramota ako ne može čovek da pronađe put. Sramota je ako neće da pita. Mi muškarci smo poznati po tome da nećemo da stanemo da pitamo nekog, nego uvek idemo, ajde probamo ovde, ajde probamo onda i naravno sve dublje zalutamo i sve gore, bolje da smo nekog pitali, ali eto, tražimo taj svoj put, nećemo da pitamo za putokaz. Ima mnogo ljudi koji su mi se u poslednje vreme javili sa velikim problemima u životu koji su oni sami napravili. I ja njih pitam, da li bi došao u emisiju i pričao o tome? Znate koliko čovjek mora da bude i koliko hrabar mora da bude da govori o tom? A znate ko je govorio o svojim gresima i o svom padu? Upravo onaj čovjek koji je napisao himnu ljubavi i koji je rekao da ljubav dugo trpi, a to je sveti apostol Pavle. Onaj i pričao je o sebi otvoreno da je progonio hrišćane. Bejah. Kad sam bio dete, razmišljao sam kao dete, oblačio sam. E sad više nisam dete. Kad odrastoh, odbacih sve što je detinje. Šta je detinje? Neznanje. Ali on o svom neznanju govori. Kada je Gospod poslao svog apostola, kod njega apostol kaže Bogu, pazite sa to. Ali Gospode, on je taj Savle, za njega svašta pričaju. On je grešan čovek, on je radio to, to i on ispriča Bogu šta je on radio. Jeste na kom smo mi nivou. A Bog mu odgovara, idi tamo. I uradi to što sam ti rekao, jer ja ga izabrah za moj sasud, Duha Svetoga. Nema tu više priče. Onda kad je svetom Petru, oni su u početku apostoli samo veru širili Jevrejima. I odjedan put, kad je bio kod Simona Kožara, na moru, njemu dolaze ljudi iz mnogoboštva, kapetan Kornelije poslao ljude kod njega, mnogobožci, i on odlazi u mnogobožački dom da propoveda, krstio ih. I apostoli su ga posle prozivali, kako si ti mogao to da odeš, da ideš mnogobožcima, da ti njih tamo, kaže, Bog mi rekao, u redu, od tad pa nadalje, kogod je hteo da priđe Hristu, oni su ga primali i krstili. Ali tu se desila još jedna stvar, eto već kad pričam, on je otišao malo da se odmori, to je kuća bila na obalu mora, Simon Kožar, i oni su pričali tako dugo i sveti Petar rešio malo da se odmori, da se pomoli Bogu, to je odmor, nije zamor. Otišao je na krov kuće, su kuće ravne, s onim ravnim krovovima, mislim, primorje je to, nema potrebe za
velikim snegovima i padavinama kao kod nas. I kod nas mogu da budu ravne kuće, sneg više ne postoji. I Bog se javi, kaže, spustila se kao neka korpa, neka marama vezana sa četiri kraja i unutra su bile sve životinje na ovome svetu koje postoje. Sveti Petar je to video i kaže, što ja očisti, ti jedi. Uzmi, kaže, odavde šta god hoćeš i jedi. Upravo po tom viđenju Svetog Petra, a mnogi ljudi se javljaju po tom pitanju svinja, da li je treba jesti svinju, u Svetom pismu kaže da je svinja nečista životinja. Bog je očistio. Upravo u tom događaju, da ste malo čitali Novi Zavet, znali bi, upravo u delima apostolski možete da nađete, kada je Sveti Petar bio kod Simona Kožara, kako je Gospod spustio sve životinje ovog sveta i rekao, jedi, ja očistio. Kaže, to je nečisto, ja očistio. To je odnosilo se i na životinje, ali se odnosilo i na ljude. I ljudi koji su do sad bili nečisti, da pozna kažemo nečisti, ja ih očistih, ja ih iskupih svojom krvlju, sad ste svi jednaki, kogod ti priđe, ti ga uzvisi, krsti, privedi, veri. Ubi ga u mnogoboštvu i vaskrsni ga u Hristu. I dolaze ljudi u tom trenutku, Sveti Petar se pita šta sad to znači, i čukaju i tako. Tako da, možete jesti svinjetinu i možemo jesti svinjetinu i jedemo i veoma lepo to spremamo i danas, pošto mi je bio Aleksa ovde gost, a Čačani su poznati po pečenju, ja sam mu spremio pečenje u furuni i on se oduševio, kaže, sramota me koliko sam jeo, rekao, meni je to drago. Eto, vidite šta je ljubav, on je jutros u 5 sati ujutru došao iz Bolonje i sa utakmice. Odspavao par sati, se u auto i došao ovde da snima emisiju. To je ljubav, to je žrtva. Nikad me nije upoznao. To je ljubav. Na poziv se odazvao. Ono što hoću da vam kažem jeste da, što pitao otac Ivan, dokle treba trpeti, dokle treba, pustite trpljenje Bogu, vaše je da volite. Kad ne možete više da trpite, kada dođe do te granice, a vi se pomerite, vi napravite distancu. Dok Gospod ne razgori ponovo srce vaše ljubavlju. To što su ovih dana redovi ljudi za ikonu Presvete Bogorodice koja rastapa srca, bili veliki, to me raduje. Ja se nadam da su ljudi dolazili tu moleći se da mržnja prvashodno u njihovom srcu nestane, a onda i srcu njihovih ukućana, da svađe prestanu, da razmirice prestanu. Ali sa tom željom da mole Bogorodicu da pomogne meni u misiji da zaustavim mržnju u domu svome, u komšiluku svome, u gradu svome, u državi svojoj, na poluostrvu našem i u celome svetu. Neće Bog ništa učiniti sam, nego će pomoći nama da u tome uspemo. Potrebno nam je, braći i sestre, ljubavi. U ovome svetu ništa nije veće od ljubavi. Naš vladika je napisao jednu divnu knjigu koja se zove Ljubav je temelj spasenja. O Bože, ljubav je temelj spasenja. Dakle, svaki podvig, svaka vrlina koja je kuća, koja se nadziđuje, koja u stvari jeste život, mora da stoji na temelju, a to je ljubav. Sve mora da proističe iz ljubavi. Jer svaki podvig, recimo, imaš vegetarijanca koji ne jede meso,
I kažu ljudi poste, ne posti. On je vegetarijanac i to nije podvig. Zato što nema ljubavi prema Gospodu kroz to. Kada on ima ljubavi i molitvu, onda bi mu se to i uračunao kao podvig. Mnogo je nivoa podviga, ali o tome ćemo pričati još kroz razne goste. Ja sam, evo, braći i sestre, za neki dan od sada, 10. februara, čini mi se, 9. ne znam, ne mogu da se setim, tačno kojeg, za neki dan. Danas sam prvi dan pešačio Požarevac Velika Plana, 46 km. Krenuo peške za Ostrog 2020. godine. Od tog trenutka sam primio poslušanje da ću da i molitvom pred Svetim Vasilijem Ostroškim, posle pešačenja toliko dugo, da ću da učinim sve što mogu da vaskrsnem mnoga srca, i srca Srba, i Hrvata, i svih onih koji imaju želju i želj za Hristom. Prvashodno moju zemlju, a onda i sve ostale. Jer Gospod i raj neće biti u granicama, nego će biti samo u onima koji vole Boga. Meni je cilj da to uradim i svoj život dajem za to. Eto već 4 godine. Ja govorim, prošao sam sa svojom porodicom, kroz neverovatne iskušenja, kroz muke koje ćete možda jednoga dana gledati. Moja supruga je uzela dnevnik i zapisala sve iskušenja kroz koje smo prošli. Možda planira jednoga dana da napravi neki film, ali ja to neću moći da je blagoslovim. Jer to kroz što smo mi prošli ne želi nikome od vas i ne treba da se zna. Ne treba da se zna. Jer nije lako stojati na brdu i pričati dok drugi sede i osuđuju te i traže dlaku jajetu. Nije lako suočiti se sa zavišću. I zato vam kažem da za ove 4 godine znam dobro kroz šta je Avram prolazio kada se penje uz tu planinu. To su velike muke. Isto se tako Hristos penje uz Golgotu, razapenjujući sebe. I svaki od nas koji idemo za Hristom, penjemo se na tu Golgotu i razapenjemo se s njim. 4 godine posle, eto, mog pričanja vama licem u lice, kroz objektive kamere, ali opet to nije važno, reč ima snagu, pokret, mimika, lik, sve. To smo se uverili u to, nije to ništa novo. Sada počinjemo jedan novi format gde ćemo sve to što sam govorio pokušati da potvrdimo kroz živote drugih ljudi. Drugi ljudi će pričati svoja iskustva. I bit će raznih ljudi, budite spremni na to. Vi koji budete osuđivali, znajte da imam malo srce. I zato i pravim, ne bi li vam to srce poraslo. Tražim ljubavi od vas. Ako ste me 4 godine slušali i to niste naučili, da je prva i osnovna stvar da idemo na liturgiju, da je druga osnovna stvar ljubav prema bližnjim, ljubav prema sebi, ljubav prema Bogu, onda sam ja očajan učitelj i onda vas ja ničemu naučen nisam. I džabe tražite bilo kog učitelja, će vam on
isto to reći istim tim poretkom i njega nećete poslušati. Koje god svetog oca da uzmete, on će govoriti upravo te reči, ne moje, nego Hristove. Potvrđujući i ono što je rekao sveti Jovan Kroštanski, Gospode, ime ti je ljubav. Gospod nas poziva da ljubavlju svojom ovaj svet na pravi način privolimo njemu. Prvo mi da se privolimo, a posle da mu pomognemo u misiji da i se i druga srca privole njemu. Ja sam čitao svoj život rasto uz Boga. I kad me Bog porasto, meri svojo, ja ne mogu, nisam dva metra. Ima ljudi koji su dva metra, ja nisam. Ali kad sam porasto u toj ljubavi prema Bogu, on je rekao, sad idi i uči druge. U tome isto. I svaki od nas sveštenika koji u mantiji došao, mi smo došli i stali sami pred Gospoda. I obukli tu mantiju našu i vladika nas je ruku položio, stavioši ruku na nas i predao nam Duha Svetoga. I rekao da se spusti i onda nam dao agnecu ruke, rekao da služimo liturgiju. A onda posle toga nam je dao nam je služevnik, molitvenik i tako dalje. Propovedaj. Epitrahij. Služi, moli se, propovedaj, kaj se, ispovedaj. Širi veru, evanđelje. I mi to radimo. Eto, to sam hteo da kažem vašoj ljubavi, da ćemo od sada pa nadalje imati ljude koji će govoriti o ljubavi, svake subote, malo ću pomeriti, kasno je u 9:30, u 8 sati ćete gledati gostovanja drugih ljudi i emisiju Veče sa ocem Predragom. Mislim, moje veče s njim, ali eto, emisija mora nekako se zove, pa smo tako dali naziv. Hteli bih svima vama da se zahvalim na vašoj ljubavi, i da vi shvatite da ste vi kao deca, naša duhovna, nas sveštenika koji se na ovaj način vrlo žrtvujemo, a pričat će i otac Ivan, isto iz ove stolice, ako do sad niste shvatili, i ostali sveštenici, vaša dužnost kao dece jeste da se molite za nas, roditelje vaše. Za braću vašu. Da se molite Gospodu da ustrajemo u ovome. Da ne padnemo. Da živimo u jedinstvu u našoj svetoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Naša Srpska pravoslavna crkva ne može nikada da bude okaljana. To zapamtite. Bez obzira što ćete videti nekog popa da uradio nešto loše ili nekog vladiku da uradio nešto loše. Srpska pravoslavna crkva ima Boga za svog poglavara, a onda od ozgo pa na dole, sve do poslednjeg deteta, preko patrijarha, na saboru, sa episkopima, kao prvog među jednakima, među sveštenicima, monasima, đakonima, monahinjima, iskušenicima, bogoslovima, veroučiteljima, mirjanima, krštenima, nekrštenima. Ceo svet je jedna borba, dobra za zlim. Srpska pravoslavna crkva ne može biti ukaljana. I mi se moramo boriti zajedničkim snagama da živimo za carstvo nebesko. A nećemo moći da živimo za carstvo nebeskog, ne živimo ovde. I zapamtite da svaki odgovor koji budete hteli da znate zašto crkva se ne odgovori za ovo ili ono, Gospod je već rekao. U evanđelju piše sve. Ti ljudi koji tako govore, to su ljudi koji ne čitaju sveto pismo. I onda misle da crkva ćuti. Crkva govori
od početka, od postanja veka pa do dana današnjeg i govorit će i posle nas ljudi o onim temama koje su najbitnije za naše spasenje. Znate, kada bi mnoga pitanja koje danas svet muči pitali nekog svetitelja, u većini slučajeva bi dobili šamar. Matilar je dobili bi batina sigurno. A od mnogih svetitelja bi rekao, Bože, dete, čime se ti zanimaš, o čemu ti govoriš? Borimo se da budemo bolji ljudi i bit će nam bolje. I u kući, i u komšiluku, i u gradu, i u državi. Kada bolji ljudi dođu na bolja mesta u svakom smislu, bit će bolji sveštenici od mene, bit će mi drago, bit će bolji policajci, nastavnici, učitelji, vaspitači, doktori, naučnici, političari i tako dalje. Bez Boga ništa ne valja, koliko god je dobro. Bez Boga sve je na prodaju, samo se cenkamo na koliko sa Bogom nema prodaje ničega. Sa Bogom sve je u Bogu, a to se ne prodaje. Neka vas Gospod sve čuva, neka vas Gospod sve blagoslovi. Da vidimo koliko to sati, ja sam se opet raspričao, sad će 12 sati. Vreme je da idemo sutra na svetu liturgiju. To nikad i ni za što ne smemo da zapustimo. Sve vas puno pozdravljam. Svima vama koji ste sve ove godine uz nas, ovo nije opraštanje, ali eto imam potrebu da vam kažem, sve vas koji ste sve ove godine uz nas, uz mene, uz oca Ivana, uz oca Dejana i ostale koje dolaze s vremena na vreme ili stalni, kao što sad i otac Ljuba, želim da se zahvalim na ljubavi vašoj, na tome, na istrajnosti vaše, na to što ste nas dugo trpili. Na to što ste, eto, slušali žive reči, živih ljudi, ne svetitelja, ne savršenih, nego običnih u ovom vremenu, malo neobičnih, ali opet sasvim običnih sveštenika i ljudi, što ste se zavolili za nas i kroz nas, za Hrista, jer to jeste suština. Što će sve ovo što mi radimo ostati kao jedna neprocenjiva biblioteka generacijama koje dolaze da shvate da i mladim generacijama sveštenika i drugim generacijama koje će morati na sebe da uzmu hrabrost da tako nešto naprave, bez obzira na baklje i vile drugih koji bi bez razmišljanja prvo decu pobili, pa onda sve ostalo. Na onih kojima je malo trebalo da zamrze nekog. Hvala vam na vašoj ljubavi, nastavite da pratite, nastavite da delite ove sadržaje. Morate da napravite nalog na YouTube-u i da zapratite naše kanale. Tako će naši kanali sa većim brojem pratioca više da se prikazuju i doći do onih ljudi do koje treba da dođu. I jer sramota je naša, ako gledamo sveštenike 4 godine, a nismo zapratili taj kanal. A ne možemo toliko, posle svih naših žrtava koje smo mi podneli, to jeste sramota. Ako ne zapratite to, bar ne pokažete da vam je to, da podržavate to na pravi način. Niko ne traži pare u tom smislu. Ko hoće, može uvek da donira, nije sporno. Ovo ne može da postoji bez ljudi koji to vode, koji, o čim žrtvama ja ne mogu da pričam. Jednoga dana će se otvoriti ljudi koji su pomagali tu oko nas, pa će vam reći kroz kakve iskušenja su prolazili oni koji su samo pridržavali
sve ovo oko nas. Ovaj studio ovde u kojem se nalazimo je trijumf. Trijumf svih nas. Da se na pravi način pokaže jedan lep sadržaj. Ako televiziju ne možemo da kontrolišemo, neko mi kaže, oče, kao što se naglasite na ovo, recimo šta Željko Mitrović sad treba da pravi neku predstavu, nešto. Pa bre, ja se sve vreme oglašavam. On je dao sadržaj koji priliči njemu i njegovoj ličnosti, ja sam dao sadržaj koji priliči meni i moje ličnosti. A ja nemam pojma šta on tamo radi, jer ne pratim to, a vidim ti pratiš. A čim meni tako kažeš, znači da mene ne pratiš. Jer da me pratiš, znao bi koliko ja i meni sličnima se trudimo i govorimo i pričamo. Na nama je ne da branimo zlo, zlo će biti i bit će ga, Gospod će to rešavati. Na nama je da branimo dobro. Na nama je da promovišemo dobre vrednosti i da pokazujemo dobro. A ljudima, na ljudima je da izaberu hoće li zlo ili hoće li dobro. Svaki televizor ima crveno dugme, možeš da ga ugasiš. Skroz, možeš da pustiš muziku na njemu. Ne moraš da gledaš to. Taj kanal koji tako pogasuje takve neke pogane stvari, zaključaš, imaš sad mogućnost, ovi televizori imaju mogućnost da se zaključa ti kanali. Šta treba da ukinem? Pa kad bi mi ukinuli jedan takav kanal, pojavili bi se dva. Sve zlo niče dogod postoje oni koji to podržavaju. Kad prestanu oni da podržavaju, pa znate, kada ne bi bilo kockara, ne bi bilo kockarnica. Ne treba se bunimo što su kockarnice na svakom koraku. Treba se bunimo što su kockari na svakom koraku. I to što su naši sugrađani, naša deca, naši prijatelji postali kockari. Brak je u krizi. Crkva je u krizi. Identitet nam je u krizi. I sve vreme mi radimo na tome, pozivajući na razne goste. Znate koliko dugo otac Ivan se bavi poukama i kroz šta je on sve prešao i prošao da bi to održao. Generacije studenata su se na tim poukama, koji je bio tada forum gde ste mogli da skidate tekstove, tad nisi imao ovako ko sada, znači tad si imao samo to. Koliko ljudi koji su tako su njega pozvali i rekli, oče Ivane, hvala ti za to što si se borio, što si omogućio to, nego je neko napisao loš komentar i on nadrljao zbog tog loše komentara, ni kriv ni dužan, i onda su drugi krenuli da prepričavaju to kako je on nadrljao. Nikoga nije pozvao, kaže, brate, svaka ti čast, što se žrtvuješ za nas, što to radiš. Se obogati otac Ivan od toga, ili bilo koji od nas, od ovoga što radimo. Pa i da jesmo, pa hvala Bogu. Razumete? Moraš da voliš, valjda, i da ceniš ljude, pa i jeste. Ali nismo. Samo još veći teret, samo još veća muka. I najveće i najgore je kada deca ne kažu ocu, oče, hvala ti za sve. To je teško pada ocu. Kada oca dođeš ponekad i potapšeš ga po ramenu i kažeš, tata, tu sam, hvala ti, bori se, on će još da gine. A kad ga ti pustiš niz vodu, i otac umire. Eto. Pričat ćemo malo više o tome kad bude otac Ivan došao u goste, kad budemo nas dvojica to govorili. To vam je za sada. Ovo je bio prvi stepen uzrastanja, a sada krećemo drugi na jedan viši stepen. Vi koji ste se tek sad uključili, pogledajte malo ove starije emisije pre. Naučite prvo to, primenite prvo to, pa onda krenite dalje. Jer za ono što sledi nećete moći da razumete. Jer morate da razumete srcem ljubavi koje je već pripremljeno, u koje se već Hristos uselio. A zato je potrebno. Dali smo vam 4 godine. Od naše prve emisije
do naše poslednje emisije koje će još uvek trajati, nije to sporno ništa, ja ću dalje dolaziti na Žive reči kad budem imao vremena i tako, nemojte misliti da su sad kraj, ali slušajte me. Ovaj, Žive reči je fantastičan YouTube kanal i otac Ivan će pred Bogom da ima veliku platu zbog žrtve koju je podneo. Veliku platu. I ne znam koliko ga drugi poznaju, ali ja znam da sa ljudima kao što smo on i ja, drugi neće da se druže, zato što nije to baš popularno tako. I beže. I to nije lako izdržati kad se ljudi prema tebi ponašaju kao da si, što se zaista ponašaju kad se neko razboli, svi beže od njega. Ovo uopšte nije lako, ali naše namere su zaista iskrene i prave i to se vidi već 4 godine. Plodova nije malo. Iako su se za ovih par godina, koliko svi mi radimo na tome, nismo jedini, ima tu još sveštenika koji se time bave i to isto vredno i radno, vidi se da su, da je narod krenuo od crkve. Vidi se da su se crkve napunile svuda u svetu. Hvala Bogu ako mi imamo bar 1% udela u tome. Ali to je i dalje ništa. I dalje je to na nivou statističke greške. Moramo mnogo više da radimo. Ja se nadam složnije. Ja se nadam jače, bolje. Bez zavisti, sa većom ljubavlju. Da napokon, kad pričamo sveštenicima, te naše besede koje svake nedelje izgovaramo postanu realnost, postanu stvarnost. Da bar jednu od tih beseda koje mi sveštenici izgovaramo, sam vona tumačeći, bar jednu da ispoštujemo. Bar jednu koju mi iznesemo, odradimo. Pokažemo da smo tu kao braća Hristoliki. To je velika stvar. Neće Bog uništiti ovaj svet dok ima 10 pravednika. Ne sekirajte se. Ikonu i toga imamo. Mi smo tu da pratimo balans. Ako ovaj svet pao, na nama je da ga vaskrsnemo. Ja sam onaj golub koji je prosuo 2 kapi vode na požar. Ja sam onaj golub koji je rekao na čemu sam, ali ja nisam jedini i požar ne mogu gasiti sam. Zato mora da nas bude mnogo i moramo da sarađujemo i da radimo. Svi zajedno. I da se volimo i da se pominjemo na liturgiji. Onda sve ostalo. Prvo liturgija. U ljubavi sa zajednicom. Našim episkopom, našim sveštenstvom, pa onda sve ostalo. Neka ste mi živi i zdravi. Gospod Bog da vas čuva i blagoslovi u sve vekove. Hristos vaskrse.